Utisak, hvala svim ljudima koji su došli večeras da nas bodre, da pomogu timu. Ekipa FNP-a promenjena u odnosu na prvi deo ABA lige, imaju novi igrač, novog trenera i drugačije izgledaju. Probali smo pristupiti ozbiljno, početak utakmice nije bio najbolji, ali posle toga smo uhvatili ritam i kad smo igrali agresivnu odbranu i kad smo pročitali način na koji igraju odbrani oni, bilo je mnogo lakša utakmica za nas i na kraju mislim i zaslužena pobjeda. Hvala. Da li imate pitanje za gospodina Bradovića? Rado, izvolite, samo začekajte mikrofon, molim vas. Rado, molim vas, samo mikrofon uzmite. Hvala. Dobar večer, Rada Nikolić, Sport klub. Željko, kako bi ocenili igru? Imali smo prilike večeras da vidimo neke igrače sa malo većom minutažom nego u dosadašnjem delu sezone, pa iako možda nije pedagoške, kako bi ocenili igru Balše Koprivice ili Jaylina Smitha? I s obzirom na situaciju, to je jedno, drugo pitanje, s obzirom na porodičnu situaciju kod Ledeja, da li na njega možete uopšte da računate u ovim evroligaškim utakmicama duplo kolo koje sledi? Da, što se tiče prvog pitanja, oni dobijaju šansu i igraju, to zavisi od protivnika i od forme igrača i od onoga kako se ponaša na treningu. To je uvek presudno i to je uvek najbitnije koliko minuta provodi na terenu. Što se tiče Zaka, ja sam sačuo pre 3 minuta, jer su mi rekli da mu umre otac, nažalost, i zvao sam mu izjavim saučešće i pričao s njim na tu temu. Ništa drugo nisam pitao, niti sam ga pitao o njegovim namerama ili u ovom trenutku pričati mu bilo šta drugo, sem što je tema njegov otac, mislim da nema nikakvog smisla. Jel, Panter nije u pitanju neka povreda, ne? Ne, ne, to je, Panter je u pitanju moja odluka da ne bude u timu kao što rotiram i ostali igrače. On je u tom ritmu i s obzirom da imamo sledeće sedmice 2 utakmice Euroligi, bila je odluka da se odmori. Hvala. Da li imate još neko pitanje? Hvala, hvala.